Pozdrav svima, u današnjem videu rešavamo jedan zadatak gde pokazujemo tipičnu integraciju trigonometrijskih funkcija. Dat nam je ovaj integral, potrebno je da ga rešimo. Mi ćemo naravno ovde koristiti standardnu i tipičnu smenu za trigonometrijske integrale, a to je da je tangens x pola jednako t. Samim tim imat ćemo da svuda gde se nađe sinus x, da ćemo menjati sa 2t kroz 1 plus t na kvadrat, svuda gde se nađe kosinus x, menjamo sa 1 minus t na kvadrat kroz 1 plus t na kvadrat. Naravno, čemu će ovde biti jednako x? Ako sada ovu smenu prebacimo i izrazimo po promenljivoj x, dobit ćemo da je x jednako 2 arkus tangensa od t, i sada kada to diferenciramo dobit ćemo da je dx jednako 2, izvod od arkus tangens t je 1 kroz 1 plus t na kvadrat dt. Tako da ubacujemo sve ovo u naš integral i šta imamo, dakle to će dalje biti jednako integral od, jedinicu prepisujemo, plus umesto sinus x smo rekli da pišemo ovo, dakle 2t kroz 1 plus t na kvadrat, dole isto umesto sinus x pišemo 2t kroz 1 plus t na kvadrat puta otvorena zagrada 1 plus umesto kosinusa 1 minus t na kvadrat kroz 1 plus t na kvadrat, zatvaramo zagradu puta i naravno umesto dx-a pišemo ovo, dakle 2dt kroz 1 plus t na kvadrat. To je sada dalje jednako. Ovu jedinicu ću napisati kao 1 kroz 1 i proširit ću sa 1 plus t na kvadrat kako bi doveo na zajednički. Dakle, gore ćemo imati 1 plus t na kvadrat i plus 2t, a dole kao zajednički se javlja 1 plus t na kvadrat kroz, dole imamo 2t što množi 1 plus t na kvadrat puta. Takođe i u zagradi ćemo ovo da napišemo kao 1 kroz 1, isto proširujemo sa 1 plus t na kvadrat i imat ćemo gore da je to 1 plus t na kvadrat plus 1 minus t na kvadrat, pa sve to kroz 1 plus t na kvadrat. Zatvaramo zagradu i puta 2dt kroz 1 plus t na kvadrat. Naravno, ja ovde vidim neke stvari koje mogu odmah da se skrate, ali ne želim da vas zbunjujem. Prepisivat ćemo gore ovo 1 plus t na kvadrat plus 2t, dole imamo 1 plus t na kvadrat, zatim imamo 2t kroz 1 plus t na kvadrat, pa ćemo opet imati puta 1 plus t na kvadrat, ovo plus t na kvadrat i minus t na kvadrat se poništavaju, 1 plus 1 to je 2, imamo ovako puta 2dt kroz 1 plus t na kvadrat. Možemo da skratimo ovaj unutrašnji 1 plus t na kvadrat i ovaj spoljašnji. Takođe imamo ovaj unutrašnji 1 plus t na kvadrat i ovaj spoljašnji 1 plus t na kvadrat. I možemo skratimo dvojku i dvojku, tako da ćemo dobiti u nastavku da nam je ostalo samo u spoljašnjem delu ovo t na kvadrat plus 2t plus 1 kroz, a u unutrašnjem imamo ovo 2t. I na kraju napišemo dt, to je dalje jednako. Sada možemo ovo da razdvojimo na tri integrala, znači prvi, drugi i treći. Imaćemo da je to integral od t na kvadrat kroz 2t. Ovo 2t dvojku mogu da izbacim ispred integrala, dakle bit će jedna polovina dole t, pa dt plus, ajde pisat ću postupno da ne pravim probleme, ovde će biti 2t kroz 2t dt i plus integral od 1 kroz 2t dt. Pišem da ne izbacujem ove dvojke ispred integrala da vas ne zbunjuje. To je dalje jednako, jedna polovina, integral skratimo t i kvadrat, ostaće t dt, plus ovde se 2t i 2t skrati, ostaje integral dt i plus ovde jednu polovinu izbacujemo ispred integrala, to je jedna polovina integral od 1 kroz t dt. To je dalje jednako, jedna polovina, integral od t dt je t na kvadrat polovina, plus integral od dt je t, plus
jedna polovina integral od 1 kroz t je ln apsolutna vrednost od t i naravno dodat ćemo plus konstanta c s obzirom da se radi o neodređenom integralu i sad vraćamo smenu nazad, dakle svuda gde smo imali t, umjesto njega pišemo tangens x polovina. Ovdje množimo ovu dvojku i dvojku, to postaje 4, dakle dole ćemo imati 4, a gore t na kvadrat, to je zapravo 1/4 tangens na kvadrat od x pola, plus umjesto t pišemo tangens x pola plus 1/2 ln apsolutna vrednost od tangens x pola, zatvorena apsolutna zagrada i plus konstanta c i to je rješenje ovog zadatka. Dakle, jako često se koristi ova smena tangens x pola jednako t, potrebno je znati obavezno kako se sa njom radi. To je to za sada, pozdrav!